Timo, ja osjećam da će danas da bude taj dan gdje ćemo dobiti neke mnogo dobre stvari u Counter-Strike-u. Tako da, ljudi moji, da ne dužimo, ajmo da krenemo. U prošloj epizodi je bila blaga katastrofa jer smo otvorili preko 20 case-ova i dobili smo samo plave stvari. Znači, nije se desila ni jedna ljubičasta stvar. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači, otvoriš 20 case-ova i samo plave stvari. Ovoga puta, ljudi moji, imamo tu neke nove kutije, ima baš puno nekih novih stvari, ali mi ćemo danas otvarati ove nove kutije. Samo da vidim koliko ih je stiglo. 3, 6, 9... 12, 13, 15 komada je stiglo. Ja mislim da treba da stigne još 5-10 komada, ali polako, ljudi moji, mi smo zakazali kupovinu i to polako stiže. Ja se nadam u ovom klipu, dok ja budem otvarao ove ovde, da će stići još 4-5 komada i da danas otvorimo 20 ovih kutija u nadi da ćemo dobiti neku crvenu ili pink stvar. Ajmo da vidimo, ljudi moji, šta ovdje možemo dobiti? Možemo dobiti dosta dobrih stvari, ali mi danas ciljamo na ove pink stvari i na ovu M4 crvene boje. Čekaj da vidimo koliko košta ovaj M4. A urođač, je li moguće, brate? Malo ih ima i baš je skupa. Ljudi, valjalo bi danas da dobijemo ovo crveno. Šta mislite o tome? Prošla epizoda je bila katastrofa. Ovoga puta, ajde bar nešto pink, nemoj ovo ljubičasto, ajde pink ili crveno. Idemo, ljudi moji, da otvorimo prvi kofer i da vidimo da li ćemo imati sreće da se desi ta pink stvar. Uff, brate mili, šta je ovo danas? Znači, kako smo krenuli, ne vredi. Neće ovo na dobro da izađe, ali nema veze, ljudi moji. Prošla epizoda je bila katastrofa. Ja se nadam da ne možemo da ponovimo onaka otvaranja od prošle epizode. Sunce ti poljubim. Šta je ovo sad? Više nije ni plavo, sad je sivo, belo. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Idemo, ljudi moji, na kutiju broj 3. Ajmo da vidimo, ljudi moji. Pa ovdje plavo da dobiješ, treba da se veseliš. Pa dobro. Anubis Collection. Ok, nadam se, ljudi moji, da ćemo dobiti danas neku dobru pucu i malo da krenemo i na tu mapu. Ja uglavnom igram dve mape, redko kad sam igrao ovu mapu, ali kada bi dobio neku dobru stvar, što da ne. Idemo, ljudi moji. Au, brat, šta mi poradi? Sad dobijam samo bele stvari, brate. Evo ga, plavo. Okej, okay, dobro je, prijatelju. Daj malo da poplavi ova puca. Sad se radujem kad dobijem i plavo. E, kanteru, kejsovi, kutije, gdje ste me dovele? Da moram da se radujem kad plavo iskoči. Ajde, brate, daj to crveno, daj to pink. Nemoj da me zezaš više. Ovu pucu smo, ja mislim, već dobili. U stvari, ove boje nismo. Ali, bolje da je nismo dobili. Idemo, ljudi moji, na sljedeću kutiju. Inače, ljudi moji, dosta ljudi mi je pucalo komentare. E, Serbo, zašto ne igraš po nekim sajtovima? Zašto otvaraš direkt u kanterove kutije, pekove i tako dalje? Imam pregovore, ljudi moji, sa jednim sajtom i mislim da će da dođe do sponzorstva. Ako dođe do toga, znači na tom sajtu ćemo da radimo razne stvari što se tiče otvaranja kutija, upgradeovanja i tako dalje, tih stvari koje možemo da radimo na njima. I evo, Serba obećava, bit će baš puno giveaway-a. Znači, gotovo na svakom videoklipu ćemo da radimo giveaway. Eto, ako ima za mene, ima i za vas. Idemo, ljudi moji, daj nešto. Nemoj me sprdat, brate moj. Anubis, hoće li stići još koja nova kutija, brate? Ili ćemo ostati samo na ovome? Ajde, brate, znači, ne može da se dešava. Najbolja stvar da bude plava. Ali najjače fora, dve plave i bela između. I on ga zavali između. Eee, koliko ja nemam sreće. Vidjet ćemo na tim sajtovima da li će biti malo bolje. Znači, gotovo je suludo otvarati ovdje u kanteru. Mislim,
Dešavalo se meni da dobijem nož, da dobijem crveni kalaš i dosta nekih dobrih stvari. Ali kako idem dalje sa otvaranjem, ne znam, otvorio sam sigurno 100-500 ovih kutija, tačnije kesova, ali kako idemo dalje otvaranje, sve dobijam lošije stvari, nemam pojma zašto. Da li je bila forica ono na samom početku da me navuku? Ajde ljubičasto, sisu ti, poljubim. Pazi kako je dobar ovaj revolver, brate, iako je beo, baš dobro izgleda. Šteta ljudi moji, mogli smo da dobijemo jednu ljubičastu stvar. Ali ne vredi, ne da nam se, možemo otvarati do ujutru ove kutije, možemo najbolje dobiti ovako nešto, ili plavu stvar, to je plafonjarka. Ajmo da vidimo da li će stići još ovih kutija, o čemu se radi sa marketom. Hoću da ih otvaram još. Najgore je ovako kad ne da, znači meni se otvara sve više i više, gledaj ovo. Kako je smešne boje, brate. Ovo bi se uklopilo u mapu. Znači, gotovo da se puca ne bi ni vidjela. Čekaj, idemo na posljednja dva peka. Inače, ovaj pek nekako kraće vrti. I ova epizoda možda bude kraća, ali šta da radimo, ljudi moji. Volio bi da dobijem ovu pucu tu, ovu ili ovu. Ali, na primjer, daj danas pink, ja bi bio presrećan, brate. Znači, ne mora dalje pink. Ali, ljudi moji, mi ne možemo da odmaknemo od bele. Nema šanse, brate. Idemo, posljednji pek. Ajmo, posljednja kutija. Stani tu! Pa što si sisa, što pređe na plavo? Ajde, bar mi ljubičasto daj. Au. Kaka mašinerija. Čekaj, jel moguće da mi nije stiglo, ljudi moji, još stvari? Nije mi stiglo još stvari, tako da otvorit ćemo vjerovatno još ovih par kutija i to da bude to. Ljudi, ako se desi ovo sponzorstvo, znači delit ćemo ovakve stvari u videoklipovima, na primjer ta puca, čekaj da vidimo ovo koliko košta sad. Možda čak budemo podelili nekad i ovu pucu, $34, okej. I takve stvari ćemo, ljudi moji, deliti. Znači, jedva čekam da se to desi, a ako se desi, verujte mi, delit ćemo mesečno do 30 puški sigurno, možda se desi nekad i nož neki da delimo. I ako bude to, bit će vrhunski. Čekaj da vidimo samo šta možemo još da otvorimo. Ajde da otvorimo ovo, da vidim koliko još para imamo ovdje. Mogu da otvaram. Ajde, ljudi moji, ajmo sad. Crveno ili zlatno. Posle ovih plavih, sada idu žute kutije i pazite, 3 pištolja za redom revolvera. I to plavih. Bilo bi čudno da su crveni. Čekaj da vidimo šta još imamo tu od kutija, nešto neobično. Baš imam puno ovih kutija. Pa ajde ovo da otvorim. Ajde sad ti, sine moj. Opet imamo tu šansu da dobijemo rukavice. Ajde malo da mučnemo. Ajde, crveno ili zlato, nemoj me više sprdat. Stani na ljubičasto. Dobro je, bar ljubičasti kalaš. Ovakav kalaš sam često sretao u igri kad ubijem nekog protivnika pa pokupim sa zemlje. Čekaj da vidim koliko bi ovo koštalo. Opa! 12,23. Dobar, brat. Mislio sam da je dosta jeftiniji. Dobar smo kalaš dobili. Ajde sad otvorimo i ovu jednu kutiju. Ajmo, opet imamo šansu da dobijemo rukavice ili snajper crveni. Ajde, daj nešto dobro, brat. A nemoj mi, vopla, brate moj. Lepo izgleda skin. Ali ovo se, ljudi moji, ne isplati ni malo. Ajde sad M4-1 pukni ovdje. Posle onog crnog kalaša. Ajmo, jedan M4. Ja bi se sad prevrnuo ovdje sa stolice da dobijem neku crvenu stvar. Pošto je to gotovo nemoguće. Imamo još jedan ovaj case. Ajmo da vidimo šta možemo dobiti u njemu. Ajde, prijatelju. Nemoj sada mi zakažeš. Ajde, daj, ljudi moji. Da li možemo da se pomerimo danas od bele i od plave boje? Izgleda teško. Čekaj da vidimo da li imamo još neke kiseve neobične.
slabo vajde. Idemo još posljednja dva kejsa. Danas je također propast kao i u prošloj epizodi. U stvari danas smo dobili onaj crni kalaš. Nije tako loše. Iznenadio nas, ali posle toga smo samo dobijali plave stvari i nismo mogli uopšte da se pomerimo ni na ljubičastu boju. Idemo na kejs posljednji za danas. Ajde, prijatelju, pa daj taj nož. Ajde, daj taj nož, brati. Ajde. Dosta mi je crvenih stvari za danas, daj mi taj nož. Joj, brat. Bizon po 565. put. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovo otvaranje. Dobili smo onaj kalaš, nije toliko loš, ali ja sam mislio da će današnja epizoda biti mnogo bolja. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!